Ja sve razumem, ali da se potučeš na dečijoj priredbi, šta se s tobom desilo? Raspitivala sam se preko nekih mojih ljudi o Tijani. E? Bukvalno niko ništa ne zna, kao da je u zemlju propala. Da ću ga u dom. Žena mi se porađa. Nemam vremena. Ako možda mi kažete gde je sala za... Nemam vremena, razumem, žena mi se porađa, ljudi! Čekaj te! Pa nemojte da me... Muči me tvoj novi prijatelj, kojim si oduševljena. Sve okej. Dobar dan. Ja sam otac. Ma nemoj. Neke loše vesti. Daj da vidim šta je, ajde. Daj da vidim, ako neko može ti pomogne u ovom kraju, to sam ja. Nestani odavde, vrati se odakle si došao. O, pa bato, pa ti si se nekom gadno zamerio, a? To sam ja. Jao, gospode Bože! Jao! Ajde, molim vas, gospodine. Mnogo mi je žao zato što ti se to desilo. Ja stvarno ne mogu ni da zamislim kako je to kada sam odgajaš dete. Ja, možda mi objasniš što si ti tako obučen? Pošao kod strica pa me zvali iz pozorišta. Neki kolega slomio nogu. Nije morao sam da uskačem u dečju predstavu. Stvarno? Pa šta stvarno, jok, lažem te. Dece tata lagi, a? Dece tata lagi, dece lagi. Malo čas sam videla ono pismo na stolu. Da odeš odakle si došao. Jona, to je nečija neslana šala, siguran si. Ne, to je takav komšiluk. Ali, obećavam ti, ako saznam ko je, imaće posla sam. Vaša deca su se potukla danas na očigled celog vrtića, nemoćnih vaspitačica i sasvim slučajnih prolaznika. Kakvi ste vi to očevi, kakvi ste vi to vajni autoriteti? Šta će drugi roditelji misliti o ovom vrtiću? Kako ću ja da konkurišem uopšte za reizbor i kako ću ja napredujem uopšte u svojoj karijeri ako ne mogu da obuzdam decu svojih prijatelja i sobstvenu decu? Evo, reci mi kako, kako, kako? Bila sam kod Tome. Videla sam pismo. Ne postoji osoba koja bi bila u stanju da napiše tako nešto osim tebe. Sama si bila. Sama sam bila. I baš mi je bilo lepo. Napiši joj da smo ti i ja dobro, da je kuća lepa, da se ne brine. Dobro. Napiši i nešto i o Dunji iz vrtića. Ljubavi, mama želi da zna pre svega kako smo nas dvoje. Ne treba da pišemo mami o drugim ljudima. Ali Dunja je super. Opaj. Vidi, nalazi vraže, evo tebi nove zabave. Alo, ej. Češ da pitaš da li se znamo odgovor ili ne, ali mislim da je krajnje vreme da to promenimo. Ćao, šećeri. Šta se smeje? Čovek nikad ne sme da prestane da se zabavlja. Vaše tate su pokazale veliku brigu i veliku odgovornost i rešenost da vam objasne kako ljubav pobeđuje. A tuče, agresija, zavist ne vode ničem. Jel' tako, tatice? Tako je. Tako je, tako je. Tako je. Tako je. Dunja, mogu da te zovem da pričamo? Pa naravno da možeš. Slobodno. Slobodno se javite šta god vam je potrebno, tu sam. Hvala. Rado ću vam pomoći. Hvala vam, hvala vam, hvala vam. Vidimo se sutra. Dušo. Ali tak sam pustila. Pa znam, gledat ćeš poslije, da vidiš malog batu. A, kakav je? Ružan je. Kako bi ružan? Ajde, vidi malo bolje. Nije, Željo, sve su bebe lepe. Tu sam tako malo smežurene ovako, kad izađu iz stomaka, je tako, Lola? Ne znam, sva moja deca su bila jako lepe. E pa, Marko, konačno si ti postao čovek, dobio si sina. Ajde, neke živi zdravo, živi. Se trebao mučiti pravi, da mogu sam ja da ti dam ovog šta mi je uvalja. Eto da, to je dobro. Pa bravo. Bravo, otkačio se za 2 minuta i pustio da se meni penje na glavu. Samo da ne bi videla debelu frizerku, a? Debelu, slušaj, šta si poslao? Šta se dešava s tobom? Stvarno mi nije jasno. Ti si hodajuća zloba, šta su ti, Lady Macbeth? Richard III, ko si ti? Znači, toliko je propala.